Može! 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 Ja ne znam da me dokače ili nije. Ićeš pravo sad. Uf. Šire. Pogođen. Ideš u bazu. Извини! Hit! Hit! Kreći! Bravo, ispred te. Hit! Get a boy, hey! Aleksa, ajde pokrivaj da pritrčim do ovog brda. Ispred mene, pravo. Pet metara ispred. Ja, aj, hit! Napred, svi u sredinu. Može li? Krećemo. Znam, znam. Cepaj napred, cepaj napred, pokrivam ti, cepaj napred. Oj! Ne mogu sad, čuči tu. Spremi se. Jesi spreman? Sad gdje može da bude. 3, 2, 1. Oaj, hit! Kako ispiči ovo? Ajmo svi desno jer sunce nam je sa desne strane. Ako idemo pravo, sunce će jednostavno nam bude u očima. Ajde, ajde, u pravci. A ja ću zadnji desno. Ajde, ja ću idem prvo. Ja ću idem prvo ovdje s leve strane, idem do ovih drugih guma.
Поедешь десно. Поедем десно. Окей. Боже! Не рачуна цю пушку. Хіт! Хіт! Пичку матері. Чекай. Спрямо. Реці кад! Let's go, let's go. Браво, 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 так, идем. Погоди. Добро, дигни руку. Пира, лезь, тразы сам, тразы. Тразы? Есть пушка. Тразы ты пушка, я хочу пушка.
Ух, я бен. О, щит. Я сам пролазен. Чекай, готово! Ja i Jurio sa pesnicama, nestalo mi sve. Reci kad, krećemo! Kreći! Jel, gledaj se, jel, gledaj se. Bravo. Bravo, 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 bravo. Ništa, nema veze. Ne znam. Igraj. Onde? Kod onaj Burić. Ua, popa. Idi, kurac. Vidi, vidi, sašlati. Pazi mi na njega. Idem, idem na brdo, idem na brdo. Pokrivaj, pokrivaj, puti, puti, puti. Pazi desno, tamo imaš kod Burić, onih crnih. Ušto mi si, ušto mi si. Ništa, živ sam, živ sam. Živ sam, živ sam. Jedan je levo, kod onih guma. Znam, čuvam njeg. Ima još jedan, zovemo iza njeg. Gde? Jel ima kod crnih, jel ima kod crnih? Trebalo bi da ima jedan, malo pre bio onaj sa Burić centru. Ti do kurca. Ah, fit, hit! Bravo, Gagi! Čekaj se, oni desu. Desu. Aha. Gde ću da pretržiš? Tebe. Kure te da pogodiš. Tebe, ne znam kako se. To je to. Ah, hit! Sredina jedan. Bravo. Ujebem. Sredina, bravo! Alexa? Pravo ispred mene, nisam imao njega, 10 metra. Da si se da. Zar nisi ti?
Nisam, vrat, ja mrt. Pogodim je, brat, ovako, sve kada čuo ništa. Kad sam pogodio? Ovdje sam pogodio. Kome sam pogodio? Nikola! Između gume sam.